Vanredna situacija na području grada. Gost vesti, gradonačelnik Šapca, Nebojša Zelenović. Od sutra u Šapcu zabranjeni skupovi na otvorenom sa više od 500 ljudi, dok u zatvorenom prostoru taj broj ne sme da prelazi 100. Ograničava se i rad ugostiteljskih objekata od 6 do 23 časa. Gradska izborna komisija danas je saopštila da će ponovljeni izbori biti raspisani kada se završi žalbeni postupak. U Šapcu sutra sunčano, duvaće slab vetar, minimalna temperatura 17, maksimalna dnevna 28 stepeni. Dobro večer, pratite vesti regionalne televizije Šabac. Ja sam Kristina Vučićević. U Šapcu je danas proglašena vanredna situacija. Tim povodom gost vesti je gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala na pozivu. Štab za vanredne situacije vam je danas predložio uvođenje vanrednih mera. Dakle, zašto je došlo do toga? Ovako, dakle, pre nego što uđem u to kako i na koji način je došlo do proglašenja vanredne situacije u gradu Šapcu, da objasnim zapravo šta je procedura. Štab za vanredne situacije predlaže meni kao gradonačelniku da donesem jednu takvu odluku, uzimajući obzir sve što se dešavalo u prethodnim danima i s obzirom na činjenicu da već od 20. juna mi intenzivno svakog dana pratimo epidemiološku situaciju. Dobili smo više dopisa od Zavoda za javno zdravlje u Šapcu, održali smo sednicu u kriznog štaba početkom sedmice i tamo konstatovali da imamo blagi rast broja lica koja se javljaju u COVID ambulantu i naravno koja imaju simptome. Sa druge strane, dobili smo i blagi rast broja obolelih. I to se dešavalo početkom sedmice. Međutim, u poslednjih 5 dana imamo jedan enorman rast. Ja sam tu situaciju pre nekoliko dana objašnjavao kao ozbiljnu, zatim u sledećem koraku kao zabrinjavajuću, da bi se ona zapravo juče mogla slobodno nazvati dramatičnom situacijom. S obzirom na činjenicu da se dnevno u COVID ambulantu u Doma zdravlja u Šapcu javlja više od 100 ljudi, u prethodnih 7 dana je to skoro 1000 ljudi i svi su sa istim simptomima, mi smo onda gledali da što je moguće dođemo do većeg broja testova. Nažalost, tih testova nije bilo pre 10 dana, mi smo dobijali od 5 do 10 testova dnevno, što je zaista, složit ćete se, mali broj, ali smo onda intenzivno ušli u jednu, ako mogu tako da kažem, akciju pozivanja nadležnih službi, laboratorije Vatreno oko, zatim Ministarstva zdravlja, nadležnih službi pri zavodima u Batutu i tako dalje. I eto, u tom jednom intenzivnom kampanjom iz Doma zdravlja, iz Gradske uprave u Šapcu, mi smo uspeli da u zadnje 3 dana dobijemo prvo 30 testova dnevno, zatim 50 testova dnevno, juče 70 testova i danas 80 testova. Međutim, nama treba mnogo više, jer imamo sve veći i veći broj naših sugrađana koji imaju iste simptome. Lekari u Domu zdravlja u COVID ambulanti, koja je sad počela da radi u pojačanom kapacitetu, ranije je radila 3 lekara, sada radi 6, od jutro 7 lekara sa svojim timovima rade, jednostavno padaju s nogu od posla. Toliko ljudi se javlja svakog dana. Da smo imali 1000 testova, bilo bi 1000 pozitivnih. U ovom trenutku, dakle, sve što ima testova koji su došli, nam govore da su svako ko se testira, koga su prethodno lekari pregledali, utvrdili da ima tu sliku, testirali i ispostavio se pozitivni. Tako da smo se našli u jednoj dramatičnoj situaciji i štab za vanredne situacije grada Šapca zapravo ništa drugo i nije mogao da odluči osim onoga što je odlučio danas, a to je da uvede vanrednu situaciju. O kojim vanrednim merama je reč? Dakle, mi ćemo večeras na štabu imati jedan razgovor oko toga kako izgleda sutrašnji dan. Mi ćemo dosta gledati na to kako je to uredio grad Beograd, jer je grad Beograd takođe danas raspisao, odnosno proglasio vanrednu situaciju i oni su tamo doneli neke mere. Mi ćemo to takođe predložiti večeras i na štabu i te mere bi praktično važile od sutra ujutru u 6 časova. Prva mera je zapravo zabrana okupljanja više od 100 lica u zatvorenom i više od 500 lica na otvorenom prostoru uz obavezno držanje distance od 1,5 metra. Ako se distanca smanji, mora da se nosi maska na otvorenom, a u zatvorenom ne može da se smanji distanca. Druga važna stvar je ograničenje rada ugostiteljskih objekata. Od 23 časa uveče do 6 ujutru, znači isto važi za ugostiteljske objekte i za noćne klubove. Bašte takođe rade do 23 časa. Iako smo vodili računa da se negde uspostavi i održi nekakav rad, a da ipak to bude smanjen intenzitet, da se drži distanca od 1,5 metra, da se drži razmak stolova od 2 metra i to je sve nešto što se mora poštovati.
obavezno nošenje maski u zatvorenom prostoru svuda. Bilo da su radnje, prodavnice, butici, šta god. Sve što je zatvoreni prostor mora da se nosi maska. Od sutra ko ne nosi masku u zatvorenom prostoru, ko ne nosi masku u javnom prevozu, bilo u pitanju gradski, prigradski, međugradski saobraćaj, kazna je 5.000 dinara. Nadležne gradske i republičke službe koje su sastavljene negde u podkapacitet štaba za vanredne situacije grada Šapca će voditi računa da se ova mera sprovodi. Kontaktirali ste Ministarstvo zdravlja kao i Zavod za javno zdravlje, predložili da grad Šabac zapravo finansira kupovinu jednog broja testova. Da li ste umeđu vremenu dobili odgovor? Ne, mi nismo dobili nikakav odgovor, ali smo dobili povećan broj PCR testova. Mi od početka tražimo testove za 200 naših sugrađana dnevno. Procenjuju lekari u COVID ambulanti da, pošto vam se dnevno javi od 116, 120, 134, 162, vidjet ćemo kako će se završiti današnji dan u COVID ambulanti u kojoj radi sad 7 lekara, jer pretpostavljam da neće biti manje od 150, da će se svih 80 testova koji su danas na raspolaganju potrošiti, jer mi je negde direktorka Doma zdravlja javila da u 13 časova već bilo potrošeno 3/4 testova. Tako da će i tih 80 biti potrošeni, i to po onim, ako mogu tako da kažem, najrigoroznijim mogućim merama kako se troše testovi. Mi smo rekli, mi razumemo da je teško doći do testova, ali istovremeno čujemo da ih ima 260 ili 270 hiljada na nekakvom lageru Ministarstva zdravlja. Dobili smo informaciju da mi čak dobijamo najviše u poslednje 3 dana od svih. Ja uopšte ne znam čemu ti testovi služe ako stoje na lageru. I onda smo rekli da bismo mi rasteretili i budžet Republike Srbije i budžet ministarstva, ponudili smo da grad Šabac, pošto imamo para u budžetu, plati testove za Šapčane. Ali dajte nam 200 testova dnevno kako bi se svaki Šapčanin koji to želi i koji ima simptome testirao. Onda bismo mi došli do jednog broja koji je, da kažem, s jedne strane izuzetno dramatičan, ali s druge strane nam potpuno otvara prostor da prema ljudima koji su sad pozitivni možete da primenjujete mere. Mere zdravstvenog nadzora, mere kućne izolacije, mere kontrole kretanja, i to na najbolji mogući način, tako da svi budu zadovoljni time, a da nikog ne kasnimo i da nikog ne ugrozimo. Na kraju krajeva, kada smo dobili ove alarmantne podatke, dakle, nismo mi sad sedeli skrštenih ruku pa se pravili da taj problem ne postoji zato što ima 5 ili 10 testova. Izvinite, molim vas, da ima 1000 testova, bilo bi 1000 pozitivnih. Dakle, mi smo krenuli sa idejom da je javno zdravlje građana Šapca za nas najvažnija stvar. Svako ko sada kaže da Šabac nije žarište zato što nema testova, ne govori istinu. Ja neću ništa dalje ili ružnije reći o bilo kome ko se tako izjašnjava. Ali upozoravam, apelujem na sve da se ponašaju odgovorno, da se ponašaju prema pravilima struke, da se ponašaju u najboljem interesu zaštite zdravlja građana Šapca. A to je, vodimo računa, svi zajedno u okviru štaba postupamo isto i ponašamo se onako kako smo se ponašali kad je bila COVID kriza. Podsjetit ću vas, COVID kriza, mart, april do 6. maja ove godine, je završena sa 75 pozitivnih osoba. Danas imamo 222 osobe. Sad, večeras, a verovatno ćemo do kraja večera imati doći do 250. Dakle, to je skoro pa 4 puta više nego što je bilo kad smo imali krizu, kad smo imali vanredno stanje. I kako onda može neko uopšte da pomisli, da kaže kako je sad sve u redu i kako, eto, za Boga, nije Šabac žarište. Ja vam kažem da je svaki grad u Srbiji žarište. Da to nije samo Šabac, nego mi ovde uspevamo da se izborimo sa tim i da dođemo do nekakvih pojačanih testova, i tu nećemo stati. Dakle, koliko vidim, sada se iz ove laboratorije, ovo u vatreno oko, stižu ti testovi. Kao što sam rekao, u poslednje 3 dana 50, 70 i 80. To za grad Šabac nije dovoljno na dnevnom nivou, treba nam više, i mi ćemo sad ući u jednu kampanju koju ćemo tražiti od privatnih isporučilaca koji imaju licence i sertifikate za PCR testove da ih dobijemo. Naš cilj je da se svaki Šapčanin koji ima tegobe testira, da utvrdimo pravu situaciju za svakog kako bismo mogli da ga stavimo u određenu meru zdravstvene pomoći i zdravstvenog nadzora, da na time štitimo javno zdravlje svih. I to će biti naš plan, i naravno pratit ćemo kako se situacija dešava. U isto vremeno, danas je na sednici štaba bio predsednik Skupštine grada Nemanja Pajić, s kim sam otvoreno razgovarao o tome kako da zapravo štab, da bi mogao da radi u punom kapacitetu, potrebno da se izvrše određene promjene na pozicijama u budžetu, da bismo imali dovoljno novca. Novca u budžetu ima, ali se on sad nalazi rezervisanje za neke druge potrebe, s obzirom da je ovo sad prioritet svih prioriteta. Sutra će sednica
gradske skupštine biti održana u 17 časova u prostorijama u dvorištu Dunjića kuće, dakle na otvorenom i bezbedno za sve. I na njoj će se razmatrati o tome da li koliko novca može da se prebaci na poziciju za potrebe zdravstvene zaštite, na primarnom, na sekundarnom, na nivou Zavoda za javno zdravlje. Dakle, niko ko se bavi zaštitom zdravlja građana Šapca u smislu institucija neće imati bilo šta da mu fali. Sa druge strane, naši građani će dobiti najbolju i najkvalitetniju moguću uslugu u ovom trenutku u Srbiji i za to će se postaviti Skupština grada i budžet grada Šapca. I naravno svi mi koji upravljamo tim sistemom. Hvala lepo na vremenu i informacijama. Hvala lepo i vama što ste me pozvali. Ja samo apelujem na naše građane da prate uputstva koja stižu iz štaba i do sad smo to jako dobro radili zajedno. Da apelujem na njihovu solidarnost, na njihovu svest o tome da noseći masku, držeći distancu, dosta pomažu i sebi i drugima. I da ćemo u sledećim danima tako podešavati mere da zapravo se ne dese nekakve dramatične promjene u životu, ali da opet sprečimo širenje virusa, interakciju između ljudi, a da ljudi mogu ipak da se slobodno kreću i da nekako polako u sledećim nedeljama dođemo do toga da se izborimo sa virusom onako kako je to moguće. Podsjetit ću da smo zahvaljujući tim merama pre 3 meseca uspeli da savladamo virus, uspeli smo da dođemo do toga da 4 sedmice u nizu nemamo nijednog obolelog u našem gradu. Među prvima smo izašli iz krize. To je pokazalo da zapravo kad se sistem dobro organizuje, kada se ljudima na dobar način prenose istinite informacije svakog dana, onda ljudi jednostavno mogu da budu deo takvog sistema i mogu da se ponašaju u skladu sa pravilima. Ljudi hoće red. Ljudi hoće da poštuju propise, da znaju da je to u njihovom interesu. I često slušam ljude koji se bave politikom kako im ne valjaju građani, kako grde građane, kako su građani loši, kako građani ne poštuju mere. To nije tačno. Evo, Šabac je dokaz za to. I pokazat ćemo sad u ovoj, da kažem, fazi u kojoj smo ušli, dakle, u vanrednu situaciju na teritoriji grada Šapca, da je moguće kada uspostavite red, držite dezinfekciju, javnu higijenu svih prostora, mere koje se poštuju i kontrolu i nadzor na sprovođenje mera, kako svaka kriza može da se savlada. Hvala lepo još jednom, pratit ćemo i dalje šta se dešava. Gost vesti bio je gradonačelnik Šapca, Nebojša Zelenović. U nastavku ostajemo u okviru iste teme. Na sednici štaba za vanredne situacije grada Šapca, koja je održana prepodne u dvorištu gradske kuće, konstatovano je da će biti donete neke vanredne mere za koje je neophodno uvesti vanrednu situaciju kako bi se zaustavilo širenje virusa COVID-19. U poslednja 4 dana pregledano je 545 osoba. U toku jučerašnjeg dana zabeležen je do sada najveći broj pregleda u COVID ambulanti. Sa istim tegobama sumnjivim na koronavirus pregledane su 162 osobe. Juče je testirano 70 pacijenata PCR testovima, tako da ćemo rezultate dobiti u naredna 2 dana. Danas smo dobili 80 testova, pa ćemo videti kako će se danas odvijati stvari, ali epidemiološka situacija iz dana u dan se pogoršava i ja ponovo apelujem na sve naše sugrađane da se pridržavaju svih ovih mera koje su naložene, dakle nošenje maski, dezinfekcija ruku, poštovanje fizičke distance i svi oni koji su COVID pozitivni da budu u kući, da se izoluju od ukućana, da im ne dolaze rođaci, prijatelji, komšije da ih posećuju, nakon 14 dana da se jave na retestiranje da bismo znali da li su se izlečili od COVID-19 infekcije. Jako je važno da osobe pozitivne na virus COVID-19 prijave sve svoje kontakte Zavodu za javno zdravlje, jer kontakti moraju da budu u kućnoj izolaciji u trajanju od 14 dana. Za kontakte ne važi više testiranje PCR testovima, znači oni samo budu u kućnoj izolaciji 14 dana i ako ne razviju simptome, ističe im izolacija. Ukoliko dođe do razvijanja simptoma, savet da se odmah jave u COVID-19 ambulantu. Ono što mogu da kažem da smo mi kao zdravstvena ustanova, dom zdravlja, ustanova primarne zdravstvene zaštite u COVID ambulanti preduzeli sve mere kako bi naši sugrađani što manje čekali. Dakle, danas smo pojačali rad zdravstvenih radnika, danas u COVID ambulanti radi 7 lekara, 4 u prepodnevnoj, u popodnevnoj 3 lekara. Na sednici štaba za vanredne situacije grada Šapca konstatovano je da će biti donete vanredne mere za koje je neophodno uvesti vanrednu situaciju, kako bi se zaustavilo širenje virusa COVID-19.
Za vanredne mere je neophodno uvesti vanrednu situaciju, tako da je danas štab za vanredne situacije doneo odluku da predloži meni da uvedem vanrednu situaciju na teritoriji grada Šapca. To je jedna ozbiljna odluka. Ja za tu odluku želim da čujem mišljenje Skupštine grada Šapca. Takođe je potrebno Skupština grada Šapca odobri dodatna sredstva da bismo mogli da uđemo spremni finansijski u borbu protiv širenja koronavirusa i očekujem da sa predsednikom Skupštine vrlo brzo utvrdimo termin Skupštine koja će ići po hitnoj proceduri. Nakon što se donesu te odluke, ulazimo dalje u borbu. Ja sam siguran na jednako dobar i uspešan način kako je to bilo i pre 3 meseca. Od mera koje će se podrazumevati u vanrednoj situaciji istaknuto je ograničenje rada objekata, zabrana skupova na otvorenom i zatvorenom, obavezno nošenje maski u svim zatvorenim prostorijama, smanjivanje interakcije. Nakon uvođenja vanredne situacije biće pojačana kontrola i biće jasno definisane kazne. Mere koje će grad Šabac primenjivati se ne razlikuju uopšte od mera koje se sad primenjuju u onim drugim opštinama gde je uvedena vanredna situacija, bilo da je u pitanju Novi Pazar, Kragujevac ili Vranje. Dakle, situacija je dramatična, mi smo toga svesni, postupaćemo prema predlozima i merama kriznog štaba vlade Republike Srbije, nećemo dozvoliti da se ovde desi novopazarski scenarij. Na sednici štaba na kojoj su donete odluke o novim merama i vanrednoj situaciji nisu prisustvovali jedino predstavnici Zavoda za javno zdravlje Šabac. Ja smatram takvo ponašanje neobjašnjivim i neprihvatljivim. Dakle, nije Zavod za javno zdravlje ničija privatna prćija, niti je štab za vanredne situacije dobrovoljno pevačko društvo. Ovde se donose ozbiljne i važne odluke, kao što smo to radili u svim prethodnim godinama. Tako i danas štab je doneo odluku, na kraju krajeva po zahtevu od 26. juna nadležnog Zavoda za javno zdravlje, koji je tražio da se uvedu mere redukcije i zabrane okupljanja, skupovi, proslave, mature i svečanosti. I da danas niko njih ne dođe, a da juče kada smo odlučivali o tome da treba da se nabave dodatni testovi, oni primetbuju sa tim da nismo naveli koje vrste testove smo mi za Boga nestručni za to. Pa izvinite, molim vas, gospodo, na šta to liči? Na šta to liči? Kakvo je to ponašanje? Dakle, obezbedite nam testove koji su potrebni. Ne znamo mi koji su testovi. Vi kažite koji su testovi, a mi ćemo ih platiti. Dođite na sednicu štaba, učestvujte u donošenju odluka. Ovo je naš grad i ovo je naš zavod i naše su sve ustanove. Na kraju krajeva govorimo o životima građana i njihove bezbednosti. Tako da obavestit ću u ovom nepostupanju Zavoda za javno zdravlje, nadležno ministarstvo, obavestiću križni štab vlade Republike Srbije. Pošto Šabac ne dobija dovoljan broj testova na koronavirus, Nebojša Zelenović, komandant štaba za vanredne situacije grada Šapca, osvrnuo se i na izjavu predsjednika Republike Srbije da država dnevno izdvaja 1 000 000 evra za testove na koronavirus i istakao da će, ukoliko je to opterećenje za državu, grad Šabac platiti test za svakog građanina Šapca koji želi da se testira. Na predlog Gradskog štaba za vanredne situacije grada Šapca, gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović zbog aktuelne epidemiološke situacije izazvane virusom COVID-19 proglasio je vanrednu situaciju na području grada Šapca. Sve mere koje su donete danas biće objavljene u službenom listu grada i važiće od sutra u 6 časova ujutru. Na osnovu člana 38 stav 1 i člana 39 Zakon o smanjenju rizika od katastrofa i upravljanju vanrednim situacijama, člana 57 stav 1 tačka 13 statuta grada Šapca, na predlog štaba za vanredne situacije grada Šapca broj 119-0025-150/2019-13 od 3. 7. to jest jutros, kao gradonačelnik grada Šapca donosim odluku o proglašenju vanredne situacije. Proglašava se vanredna situacija na teritoriji grada Šapca zbog elementarne nepogode prouzrokovane širenjem epidemije zarazne bolesti COVID-19 na teritoriji grada Šapca. Ova odluka stupa na snagu danom donošenja, to je danas, i biće objavljena u službenom listu grada Šapca. Ja ću kao gradonačelnik i kao neko ko je proglasio vanrednu situaciju danas na večeras na štabu za vanredne situacije ove mere predložiti i očekujem da one budu važeće od sutra od 6 ujutru, a to su: zabrana okupljanja u zatvorenom prostoru više od 100 ljudi, zabrana okupljanja na otvorenom prostoru više od 500 ljudi. Sva lica koja se okupljaju u manjem broju moraju držati obaveznu distancu od 1,5 metar, sva lica koja su na manjoj distanci moraju imati zaštitno nošenje maski. Ograničava se rad ugostiteljskih objekata i noćnih klubova od 23 sata do 06 ujutru. Bašte ugostiteljskih objekata rade
do 23 sata. U baštama je obavezno držanje distancije. Dakle, 1,5 metar između svih, obavezno rastojanje između stolova 2 metra. U svim zatvorenim prostorijama, bez izuzetaka, obavezno nošenje zaštitnih maski uz poštovanje distance 1,5 metara. Maske u javnom prevozu bilo kog tipa, gradskom, prigradskom, međugradskom, su obavezne. Uvodi se i mera kazne od 5.000 dinara za sve one koji ne nose zaštitne maske. O svim primenama mera će se starati nadležne gradske službe grada Šapca, kao i svi ostali organi koji se staraju da se mere koje donosi štab za vanredne situacije u vanrednoj situaciji primenjuju, a to znači svi nadležni gradski i republički organi. O svim drugim merama u toku sutrašnjeg dana ćemo vas pravovremeno obaveštavati. Danas očekujemo u toku dana da se završi ovaj dan koji će biti verovatno veći po broju lica koja su obolela nego jučerašnji. Dakle, danas je na raspolaganju 80 testova. Juče je urađeno 70 testova, očekujemo u toku sutrašnjeg dana da izvestimo javnost koliko je tih 70 pozitivno. Ono što ja danas imam informaciju, praktično svi. Danas će biti pojačano testiranje, dakle 80 testova, koliko imam informaciju, do sada je preko 120 lica pregledano i preko 60 testova upotrebljeno, znači ostalo je još 20 na raspolaganju do kraja dana. Koliko dobijam informaciju iz COVID ambulante, svi će biti potrošeni. U poslednja 24 časa u Srbiji je još 11 osoba preminulo od posledice koronavirusa, saopštilo je Ministarstvo zdravlja. Zvaničan broj preminulih je 298, navodi se na sajtu covid19.rs. Od poslednjeg preseka stanja u Srbiji testirano je 8102 osobe, a registrovano je 309 novo obolelih. Na respiratoru je 85 pacijenata. Broj aktivnih slučajeva je 2142. Do 15 časova u Srbiji je testirano ukupno 426.981 osoba koja je ispunjavala kriterijume definicije slučaja. Na teritoriji Mačvanskog okruga prethodnog dana potvrđen je 21 pozitivan uzorak na virus COVID-19, u Šapcu 14, Loznici 5, Koceljevi i Bogatiću po 1. Ukupan broj uzetih uzoraka do sada je 6.233, a seroloških testova 224. Ukupan broj pozitivnih u Mačvanskom okrugu je 336. Broj aktivno obolelih je 196. U saopštenju Zavoda za javno zdravlje Šabac, koje je objavljeno na njihovoj Facebook stranici, navodi se da je došlo do promene u epidemiološkoj situaciji u okrugu, povećanog broja pozitivnih na SARS-CoV-2 virus, što je dovelo do nestabilne epidemiološke situacije. U gradu Šapcu od 22. do 28. juna potvrđeno je 66 pozitivnih osoba na PCR testovima, a u periodu od 29. juna do 2. jula 49 pozitivnih osoba. Najviše zaraženih je od 20 do 40 godina. Gradska izborna komisija danas je saopštila da će ponovljeni izbori biti raspisani kada se završi žalbeni postupak. Upravni sud treba da odlučuje o 12 žalbi koje su podneli birači. Odluka Upravnog suda o poništenju lokalnih izbora u Šapcu na 27 biračkih mesta doneta u nedelju je pravosnažna. Ali žalbeni postupak još uvek nije završen, zbog čega izbori nisu još uvek raspisani. Sve dok iz suda ne bude došlo sve ono što je prigovoreno, što je po žalbi i tako dalje, ne može se raspisivati ponavljanje postupka na tih 27 mesta. Onog momenta kad to bude gotovo, a bit će gotovo jer više ništa nema, onda tog momenta mi raspisujemo ponavljanje postupka na tim biračkim mestima da je osporeno i da je sud odobrio, odnosno naložio da se ponove. U žalbenom postupku u Upravnom sudu nalazi se još 12 žalbi koje su podneli birači. Rok za održavanje ponovljenih izbora od dana donošenja odluke Upravnog suda po poslednjoj žalbi je do 7 dana. Ja mislim da je juče definisana dopuna, je bilo nekih intervencija, pošto su to fizička lica tih 12 prigovora sa biračkih mesta različitih, onda je to, tražena je neka dopuna i to je juče već ekspedovano. Znači, danas, sutra, pošto vikendi ne važe za sud, to je u nedelju gotovo, po mojoj nekoj proceni.
Šta je problem sada? Problem može da bude, recimo, najava mogućnosti da bude vanredna situacija, da ja, imajući u vidu i to, sazovem sednicu, da prekinem postupak. Recimo, to je moguće. Zato ne mogu ja sad reći. Ako to ne bude razlog, onda je u ponedeljak, recimo, neko vreme, po moje proceni, kad mi možemo raditi to ponavljanje postupka, 7 dana i to je to. U narednom periodu pratit će se i epidemiološka situacija, kako se članovi Gradske izborne komisije ne bi izlagali riziku da budu inficirani koronavirusom, što predstavlja društvenu odgovornost nezavisnog organa. Recimo, ako ovde 22 čoveka sedi u ovom prostoru, rekao sam malo pre da ako jedno bude zaraženo, karantin je za sve. Znači, nema rada zbog toga. Moramo razmišljati o tome. Znači. Jer sad ove brojke su drastično promenjene u par dana zadnjih. I ovaj doktor Kohn je rekao da je ovo neki špic, ili tako, ova druga polovina ove nedelje i sledeća nedelja. I to je problem. Te brojke mogu sutra biti drastično promenjene. Prigovori koje razmatra Upravni sud, kako kažu u GIK-u, podneli su birači koji nisu bliski Srpskoj naprednoj stranci, a odnose se na brojne nepravilnosti na biračkim mestima. Na nekim biračkim mestima u biračkim odborima koje je formirala Republička izborna komisija bili su i ljudi koji su u srodstvu, što je takođe jedna od nepravilnosti. Rok žalbe Upravnom sudu je završen. U Šapcu sutra sunčano, duvaće slab vetar, minimalna temperatura 17, maksimalna dnevna 28 stepeni. Oblačno sa kišom bit će u severozapadnim predelima Evrope, dok se pljuskovi sa krmljavinom očekuju u istočnim i jugoistočnim predelima Evrope i na centralnom Mediteranu. U ostalim predelima bit će sunčano. Najhladnije bit će na Britanskim ostrovima, a najtoplije na jugu Španije. Na Balkanskom poluostrvu promenljivo oblačno i svežije sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Na jugu i severozapadu poluostrva bit će sunčano. Maksimalna temperatura od 23 do 33 stepena. U Srbiji sutra promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima, ali i uz uslove za kišu i pljuskove sa grmljavinom, i to prvo u severnim, zapadnim i jugozapadnim predelima Srbije, a krajem dana i tokom noći i u ostalim predelima Srbije. Duvaće slab do umeren, povremeno i pojačan severozapadni vetar, a na istoku Srbije i jak. Minimalna temperatura od 15 do 21, maksimalna dnevna od 25 do 31 stepen. U Šapcu sutra sunčano, duvaće slab vetar. Minimalna temperatura 17, maksimalna dnevna 28 stepeni. U nedelju promenljivo oblačno, povremeno sa kišom. U ponedeljak sunčano i veoma toplo. U utorak i sredu sunčano. Još jednom najvažnije vesti dana. Uvedena vanredna situacija na području grada Šapca zbog loše epidemiološke situacije u vezi sa koronavirusom. Od sutra u Šapcu zabranjeni skupovi na otvorenom sa više od 500 ljudi, dok u zatvorenom prostoru taj broj ne sme prelaziti 100. Ograničava se i rad ugostiteljskih objekata od 6 do 23 časa. Gradska izborna komisija danas je saopštila da će ponovljeni izbori biti raspisani kada se završi žalbeni postupak. U Šapcu sutra sunčano, duvaće slab vetar, minimalna temperatura 17, maksimalna dnevna 28 stepeni. Gledali ste vesti, hvala na pažnji, želimo vam prijatno veče.